dan, dva, don, det. Evo me na sred ostrva. Tu sam. Krećem na Don Con i krećem na neku Kongai Beach se zove, neka plaža kao koja treba da se poseti. Vredno da se vidi. Onda odatle ću da odem, piše neka kao francuska, stara francuska, stari francuski pir, kao dok gde su dolazili brodovima, idem to da vidim i da se prošunjem na neke vodopade, koji kažu da su malo skriveni i da ono, treba malo čovek da se pomuči i da dođe do njih. Ovo, prejako je na Don Det. Preko je, produžio sam, ću da ostanem još dana ili još dva preko da završim danas sa snimanjem i onda da ostanem da iskuliram, da se vratim, da se okupam onamo gde sam se kupao juče na one vodopade. Ono mora da se vidi, brate, još jednom, ljubi vas, brat. Znači, cepamo na plažu, cepamo na tu, na taj francuski pir, cepamo na te vodopade, postićemo još malo po ostrvu za zadnji dan. Malo i uveče da se snimi i to je to, ljubi vas, brat, idemo! Francuski vozić, lokomotivica otprilike polovina, kraj 19. veka, dok je Laos još bila kolonija, znači Francuzi su to ostavili i to bi trebao da bude kao neki highlight. Sad tu stoji lokomotivica, znaš, koju su Francuzi ostavili, brate, koji su ih kolonizovali. Evo je mašinica, znači zićvo, ništa spec, la djubre, la čira, to je to, znači vozić francuskih kolonista i deo pruge koji čuvaju ovde na Don Det, da se sećaju kako su ih kecali Francuzi nekada. Strašno, ovo mi se ne sviđa, idemo dalje. Sred Don Cona, 50 stepeni. Znači, ovo je sredina Don Cona, nema nigde živa duša i ove kuće što su tu okolo, sve su napuštene, nema nigde nikog. Kilometar zarez dva po ovaj prljavi put do plaže, to piše, a ovde piše, vidite, da, kao možete da vidite, na 3,7 km ban Hang Kong, gde možda vidite delfine. Nekad ste mogli da vidite delfine, delfini su izumrli, brate. Inače, Mekong bio pun punovih rečnih delfina, belih, to su beli delfini oni. I sad kad sam bio baš da pitam ovamo lokalca u selo, kaže nema, ne mogu više da se vide, kao oni su izumrli. Sad sigurno ih ne znam da li u ovom području i ovde, ili da li možda ih vidiš u Kambođu, mislim da u Kambođu i dalje možeš da ih vidiš tamo negde oko Phnom Penha, ali ne mogu da se setim. Nije ni bitno, cepamo dalje, idemo na plažu. Dobro, nije ni malo naivan put tu pred kraj. Ima mnogo rupe, brate, ima mnogo ovo oštro kamenje da se vozi motor. Evo, stigo sam na plažu, na tu plažu koju kažu da treba se poseti, koja je na Google ocenjena sa 4,5. I svi pišu kao the peace of heaven, parčence, vidi govna, brate.
Vidi govna koliko plutaju, brate. Znači, prvo ne možeš da uđeš u vodu. Evo je plažica. Oni izvlače vodu odavde, ne znam ni ja za šta. Grade nešto, znači tu su daske. I 1000 eksera ima. Brodići su parkirani, viš da su parkirani brodići skroz u plitko tu, znači ne možeš ni da uđeš u vodu ni s jedne strane, ni s ove, ni s one, a najjače je što plutaju, ne pluta đubre, nego brate, prava vnago, brat, nema šta, plažova je čisto njesra, eto da ne bude da sve, znaš, kao sad sam došao pa negde da se sklonim, pa kao, wow, evo, ovo je predobro tebra, ovo je klasično, klasično đubre. Pa malo sam se razočarao, brate, pravo da vam kažem, zato što sam planirao sada se okupam tako lepo, a u stvari, brate, samo ću dobijem HIV na pluća, brate. Ništa, ću popalim neki kadar dronom i vadim se odavde. Znači, ovo mesto ovde, plaža, kako se beše zove, zaboravio sam, evo ga ime, neki izađe, ovo đubre. Znači, čuvena Kongi Ai Beach, lagana kurčinica. I to je to, nema šta ovde da se traži. Mislim, lepo je sa strane, malo kad se pusti dron tamo, vamo, levo, desno. Nije loše, inače, plažica je sranje. Tu su neka dva lika i baba drže ovaj kao neki bar. Veoma neko bugarsko raspoloženje vlada. Pre svega, znači, namršteni su totalno. Niti hvala, niti ništa, tako da neću da potrošim namerno ni dinar. Uzeo sam vodu jednu i to je sve. To je to, ništa, idemo na taj pier da vidimo taj dok, da li to vredi nešto, i onda odatle krećem da tražim te druge vodopade. Idemo, evo ga, Babin bar. Babas. Ovo je interesantno, isplati se da se dođe, prvo vidi ga Mekong, bato. Vidi ga Mekong, vidi kolika je reka te, bra. E, Francuzi su odavde, ovo im je bio glavni dok, dok su kolonisti bili tu. Znači, tu im je bio glavni dok i odavde, verovali ili ne, počinje, to jest, počinjala je ona prugica gde sam malo pre bio kod ona izićvo. Evo ga ovde još jedan vozić. A odavde je počinjala prugica, znači Francuzi su dovlačili šta već po trepštine, odakle znam, čak i delove brodova i odavde op, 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 i odavde vozićem direktno, ti ću zonfobe, deco, i odavde direktno kroz Don Kong, kroz Don Det. Šta još, ovo je nekad bio kao viewing spot, znači mesto odakle su se gledali, brate, delfini. Odavde si mogao da dođeš i da gledaš rečne delfine kojih više nema. Evo tu ima i spomenik mali delfini. Delfinarija, brate moj. I ništa, to je to. Znači, kakav pogled. Pogled u bicu, ovde se isplati da se dođe. Sad ću da uzem jedan kokos i da sednem da zablejim jedno 15-20 minuta pola čuke. Ljubi vas, brat. We'll be right back.
Francuska, Lukica. I nije toliko loše, tu sam iskulirao ovamo kod ove sestrice na piće, malo ždrakao, Mekong i palim odavde da nađem taj vodopad ako stignem, evo je već četvorka, samo da me ne uhvati mrak. Desio se jedan nemili događaj, sad upravo, znači to prso sam, ali ne smem da prskam, znači rekao sam sebi da ne smem više se nerviram. Malo govno je izletelo iz kafić, znači dan od tu 6-7 deteta i kako je dron krenuo da sleće skroz, znači ono pred kraj zadnjih pola metra, ti. Izašao mali, uzeo dron i tresnuo ga od zemlju i sad mi piše da je gimbal zaglavljen, gimbal stuck. Znači, ne znam da ću moći da pustim ovamo dron na ovo kako se zove, na ove vodopade na koje idem sad. Znači, mali, ustate. Kako bi ga šutnuo, brate, jako je mali, znači ladno bi ga našutirao, 200 puta sam mu rekao, ljubite brat, dao sam mu i da vozi iz moje ruke i da vozi, svima piće sam kupio, brate, i nema i na kraju, znači ne mogu da spustim dron, ćale njihov, ko, pirinčar, brate, samo gleda, ne mogu da mu objasnim, čoveče, pomeri ih, brate. I na kraju uzme ladno i tresne mi, brate, dron od zemlju, brate. Hvala ti, brate, bre. Ništa loču, neću uopšte se nerviram jer radi sve samo, znači taj gimbal ima da mora da popravim, ne znam koliko će bude popravka. To je to, cepamo na vodopade bez drona, brate. Totalno sam se zagubio, brate. Kaže, vodopadi su tu, evo ih. Ne mogu da nađem vodopad. Nikako taj vodopad ne mogu da nađem. Treba da ima negde neki divlji mostić preko kog treba da pređem i onda da dođem. Oni su tamo iza valjda. Nikako da ga nađem. Već čuku. I jače. Ajde da vidimo dan da je, jebi ga, ispalio sam se. Sad je prošao lokalac jedan i kaže da taj, a bio je jak trip da se pređe, taj stari mostić koji je ono skroz razvaljen bio, bio je dobar trip da se pređe preko mostić, kaže mostić je pao, tako da do ovi vodopadi ne mogu nikako da banem. Jebi ga, idem da nađem jednu plažicu, idem da hasam nešto, neku hranu, brate, lao hranicu neku i onda uveče malo da se pozdravimo, brate, sa Don Det, doviđenja na Don Det, doviđenja na Laos. Ajde, idemo dalje, ljubim vas, brate, jebi ga za vodu prvi. Stigao sam na tu plažicu sam našao, evo je, tavan ili tavan. E, gde si, uj,
će me hasabrat. Što bi rekla jedna moja drugarica Bosanka, poganjale me svinje, pojurile me svinje. Vidi mace koliko ima mace. Hello. Hello. One coke. Yeah, cola. Yeah, one. Coke? Yes. And for you, you can take whatever you want. For you, one drink. Mm-hmm. How much? Hello. Što su slatki, brate, ova bakica i ova... i ova devojčica. Aj samo uzmem piće i palim vamo na plažicu. Upadam na plažicu. Inače, ovaj drugar što mi pričao da se ljudi ovde okupljuju, da ima trens, žurkice i to, nema žive duše. Baba mi dala Coca-Colu. Jebi ga Coca-Cola. Baba mi dala Coca-Colu, nemaju kokos, kaže idi tamo na plažicu sam, podigni suncobran, kad se vraćaš, kaže spusti suncobran i pali činkve. To je to. Ovo bi sad trebala da bude neka plažica na aparati lagana. Evo je. Pa i nije loše, brate. Sad će vidimo. I... nešto opasno šuško ovde, familio. Znači u sred džunglice, kako pravi ove rukave Mekong, kako pravi ove male rekice, rukavčiće, ova bakica drži ovu, nazovimo, plažicu, ali brate, cool je. Voda, temperaturica milina, plitko i brate, private, nema živa duša. Ko zna koje zmijurine ima ovde, brate. Ohoho, ništa se iskuliram, popijem sokić, idemo posle malo na has i da vam pokažem još nešto interesantno i ono će da bude doviđenja na Laos. Uff, tebra, život. To je bilo to. Dondet i Donkon, 4000 ostrava, ja sam se proveo ekstra, znači priroda ovde je ludilo. I dok sam još ovde, sigurno ću dođem još jednom sam ili eventualno neko društvance, stvarno je predobro. Ovi lokalci ovde su toliko lenji, toliko ih boli kita za sve, znači dok tu služe, brate, evo ga prazan lokal, dok to onu služi, treba mu pola čukice, znači sedi tamo, gledate, neće ni da dođe. Šta sam zapazio? Zapazio sam da su mnogo čistiji od Kambođana, znači daleko, niko ne pali ono đubre, brate, ispred kuće i da bacaju limenke
i plastične flaše, ono, gde stignu, znači u ostrvo je ono relativno čisto. Šta sam teo da vam pokažem sad za kraj? Za kraj sam teo da vam pokažem da skoro svi lokali, ono, 50%, 60% lokala, brate, nude ove srećne kolačiće i šejkove, znači kolači i šejkovi sa vutru, isto i pizza, možda doplatiš 2,5 dolara i da ti oni nabembaju, brate, vutru preko. Za kraj, evo, ja sam kupio jedan kolačić, evo ga kolačić. To je kolačić sa vutrom, evo ga. Kolačić sa vutrom ima neku glazuru, čokoladica preko, pojedeš ga, brate, i resetuješ se. Ja neću da ga pojedem. Ja sam ovo samo kupio da bi vama, brate, pokazalo kako izgleda kolačić sa vutru. Zato što sam ja već video. I to je to. Ljubi vas, brat, odo na kolačić. Yeah.